moju mašinu i podići prašinu. Odeti malo toza da pobjegnem od zla, da imam za neko vreme da ne zaboravi na mene, jer nema šta da se čeka, vidio sam šta nosi reka. Juče bre valja telo čoveka, tamo ispod našeg bloka pluta ko mrtva stoka. Nekom nešto bio kriv, jebi ga, i sad više nije živ, ili je nekog voleo pa nije preboleo. I nikoga bre nije briga, pročitana to je knjiga, dok ne dođu murjaci kao gladni kurjaci i nemaju pojma šta je bilo, šta je čoveka ubilo bre. Al će da dave ekipu da priznaju šta su tipu uradili, davili, skenjali, mrcvarili. Njima bre treba uvek krivac, idemo im na kurčev živac bre. I namesti će nam prku, stavite lisice na ruku. Iako nismo ništa ni čuli ni videli, samo smo na reci plejeli da speremo sa sebe grad, prljavih ulica i ljudi smrad. Neću da budem za klanje ovca, to zna, menjam za nešto novca. Sedam na moju dobru mašinu i podižem pre dobru prašinu, da se ne vratim nikad ovde, da se ne vratim nikad ovde. Bežanje je bolje od neslobode, bežanje je bolje od neslobode. Pa eto, brate, meni je ovo kupljeno, brate, znači od ovog ne može bolje, majke moje, vidio si, imao sam neki energijski naboj, brate, zahvali se ono, pa tofnju moje ime, baš me digo, brate.